Ekipa emisije Motopolis došla je u Kragujevac da snimi dva motora, jedan Kawasaki i jedan Suzuki. Međutim, oni nisu pravi povod. Povod su dve prelepe devojke koji ih voze, Ceca i Saška. Prvo ćemo popričati malo sa Cecom u vezi njenog motora, njenog iskustva na motorima. Od kada voziš motore? Ovako, motore vozim od malena, to jest uvek sam uzimala motore od drugara i drugarice. Ali svoj motor imam poslednje dve godine, to je bio Peugeot od 50 kubika, Speedfight 2. Nakon toga tata mi je kupio Burgmana od 400 Suzuki. I vozila sam bez dozvole, pa me je zaustavila policija par puta i na kraju više nije bilo prolaza, nego su me kaznili i uz to su mi isključili saobraćaj, tako da sam morala da polažem za motor. I u aprilu sam polagala, isprve sam položila i sad vozim bez problema. Kada sam dobila Kawasaki od mojih roditelja, rešila sam da polažem da ne bi više brinula o tome, pošto su me već jednom kaznili. Nagrabusila bi, mogla bi da dobijem zabranu da polažem za motor i onda sam polagala u aprilu. Kad je počelo lepo vreme, položila i sad mirne glave vozim motor. Motor koji trenutno vozim je Kawasaki od 500 kubika. Kawasaki N spada u grupu čopera, ima 50 konja, 94. godište. Obzirom da već godinama voziš, a od skoro tek imaš vozačku dozvolu, da li si imala nekih problema u saobraćaju, nekih saobraćajnih nezgoda i uopšte ovom, kako te služe motori? Pa super, dobro služe i oni meni i ja njih. Trenutno, mislim, za sad uopšte nisam imala nikakvih nezgoda. Poštujem propise, mora da se vodi računa jer ima manijaka stvarno, ali nisam imala nikakvih problema, niti sam padala, baš nikakvih problema s motorima nisam imala. Muška strana moje porodice isto voli motore, izuzev mame koja voli samo da ih gleda, ne voli da ih vozi. Tata vozi isto Kawasakija N-a od 500 kubika. Brat je trenutno u vojsci, ali čim se i on vrati planira isto da polaže i da kupi motor. Čime se baviš kad ne voziš motore? Pa
bavim se modelingom, bila sam i na internacionalnom izboru za Miss Automotosporta u Puli, gde sam uzela i lentu za Miss fotogeničnosti. Tako da modeling je moja druga strana ljubavi. Sa nama i Saška koji će nam reći malo više o svojim putovanjima na dva točka. Počela sam da vozim motor od 5. godine, to je bio Tori. Posle toga sam vozila Afen 6, pa BC, pa Hondu 125, pa Yamahu 125, pa sada ovaj Suzuki. Trenutno vozim Suzuki Bandit GSF 400 kubika i super je. Sa 14 godina sam položila za PSP, to je poznavanje saobraćaja do 50 kubika. Posle toga sa 18 odmah sam položila za veće motore. Nisam imala padova kao dete, imala sam manjih padova, ali to ništa strašno. S vremena na vreme idem na motoskupove kada mi to vreme dozvoli, naravno. Uvek je tu veliki broj drugara s kojima se vozim, pa organizujemo i van motoskupova neke naše male. Drugarica vozi samo ceca, tako da uvek nam drugari obezbeđuju najbolje mesta u koloni. Poštujem i propise i naravno uvek imam full opremu na sebi, što bi preporučila svima jer se nikad ne zna šta može da vas nađe na putu. Uvek nosim moto opremu zbog svoje bezbednosti i to preporučujem svima i da poštuju propise u saobraćaju.